78. pismo ekonomu spasi s koji pita zašto nepravednici napreduju, dokle napreduju i šta im biva na kraju njima i porodu njihovom. Jesi li se to pitao? Neka se ne spotiču misli tvoje kad vidiš da se neko hvališe snagom, a zaboravlja dorodavca snage. Sjeti se kako oholi i hvalisavi Golijat poginu od praćke jednog dečaka Davida. Neka se ne zbunjuje srce tvoje kad vidiš da se neko bogati nepravednim putem. Ješće i neće se zasititi, otimaće i neće mu biti dosta. Sjeti se bogatih Sodomljana kako su jednom času zasuti ognjem i pepelom sa svim bogatstvom svojim. Ti si hrišćanin, a hrišćanin posmatra događaje na drugoj liniji, u celini, a ne delimično. Napredak nepravednika hrišćani ne ceni kao neki savršen događaj, nego čeka da vidi šta će dalje doći. On zna da nepravednik ne napreduje ni svojom snagom, ni svojom pameću, nego samo zato što mu Bog popušta da napreduje, e da bi se kao tad setio Boga. Jer je neiskazano milosti Bog naš i dopušta nepravednicima ono što oni žele. E da bi se kad tad dosetili da je to od Boga i zastideli se nepravde svoje popravili. Bogu su mili pokajnici, vrlo su mu mili oni koji se skrušeno kaju za nepravna dela svoja. Nije stvoritelj kao tvar da uvek odmah kazni čim neko krene krivim putem. On čeka da se zalutali sam vrati na prav put. On gleda i ćuti, čeka i ne docni. Čudan je u mudrosti, prečudan u milosti svojoj, zbog toga vidoviti psalmist ushićeno govori Gospodu. Sudovi su tvoji bezna velika, ko će ispitati svu dubinu Božjeg promisla? Nerazumni se ljuti što Bog ne upravlja sveto po njihovom razumu, a razumni se pašte neprestano da uđu u Božji razum. Teško je ponekad i najrazumnijem razumeti zašto jednom čovjeku biva ovako, a drugom onako. Zašto mlad i željan života umire, dok stari željan smrti živi? Zašto se pobožan muči, a bezbožan blaguje? I najsvetije duše ponekad su se zbunjivale pred zagonetkom događanja. U sveštenom predanju zapisan je ovakav slučaj. Umro neki grešan bogataš, čiji su gresi bili javni za svakoga. I njegov pogreb bio je svečan, sa episkopom i mnogim sveštenicima. Uskoro zatim napadne hijena na jednog isposnika u pustinji i rastrgne ga. Monah neki koji je gledao i onaj svečani sprovod grešnika i krvave ostatke pravnika, u zabuni svoje zaplače si uzvikne: Gospode, kako je ovo i zašto? Kako da onaj grešnik ima i blag život i blagu smrt, a ovaj pravedni gorak život i gorku smrt? Na tomu se javi angel Boži i poobjasni: onaj zli bogataš ima u životu samo jedno dobro delo, a ovaj ispusnik ima samo jedan teži greh. Svečanim i počasnim sprovodom svevišnji hteo isplatiti zlom bogatašu ono jedno dobro delo, te da nema ništa više očekivati u onome svetu, a groznu smrću ispusnika hteo ovome izgladiti i onaj jedini greh da bi mu dao punu nagradu na nebesima. Zbog toga ti razmišlja o sudovima Božijim i položi svu nadu stvoritelja svoga. Nemoj se žestiti gledajući nevaljale, nemoj zavideti onima koji čine bezakonje. Tako piše pravedni car David, koga je dugo i mnogo mučilo ono što i tebe muči, dok mu Gospod nije otkrio kroz razum da razume. Isti on izgovara i ovo utešno iskustvo svoje: bijah mladi ostarijeh i ne vidjeh pravednika ostavljena, niti djece njegove da prose hljeb. Čitaj često psaltir, pa ćeš i razumeti i utešiti se. Mir ti i blagoslov od Gospoda.